Zajednička im je devetka, devetka je broj karme. Zajednička im je četvorka i četvorka je broj karme. Sedmica je broj sudbine, tako da se ovde sedmica nigde ne pojavljuje u svim ovim masovnim ubistvima, čak niko od samih tih ubica. To je ono što je zajedničko. Mi se sad inače nalazimo u karmičkim promenama, karmičkih 9 godina promena koje se nisu dešavale poslednjih 320 godina. Tako da nemamo živog svedoka koje mogu da nam prenese i da nas upozori kako će to sve izgledati. Godina je šestice. Gle, opet se javlja i vraća istorija. U ovoj godini šestice, koja je godina simbol bolesti, smrti, magije, sve to izbija na površinu. Znači, i hteli, ne hteli, znači ono najtajnije skriveno, sada izbija karma gura, to je to čišćenje u šestici, izbija u prvi plan. Hteli, ne hteli. Znači, nalazimo, pronalazimo, reagujemo, ljudi se čisto povilene kao da imaju duhove, da su duhovi ušli u njih. Nalazimo stare zapise i vraćaju se stara crna dela. Znači, nešto što je bilo u prethodnih 320 godina, a ovo je bilo opet ne tako davno i u Jabukovcu i u Ivanči i tako dalje, opet se ovoj godini šestice dešava ovde na našim prostorima. U ovoj godini šestice, eksplozija kada su sve ove stvari tipa ubistva, samoubistva, masovna ubistva, ubistva tupim predmetima ili noževi, sekire i tako dalje, sve se to odvija sada u godini šestice u mesecima julu, avgustu i septembru. Tako da ne treba da vas čudi što je bilo jako puno ubistava. Žene su masovno stradale od hladnog oružja u 7. mesecu. Eto i u 8. mesecu i dalje se nastavlja serijal ubistva, znate šta je bilo u Batajnici i šta je, da sad ne pobrajamo. Puno, puno nasrtaja, puno je noževa, evo i među klincima. Znači ima puno, puno primjera. Ne, mislim sada u Nišu. Tako je, u Nišu je bilo. Dalje u Beogradu pogledajte šta ima i ubistava, žrtve nasilja kroz porodičnog nasilja, samoubistava, suicida, jako, jako puno u 6. mesecu, šestica u šestici, sedmica u šestici. Znači, nešto što je sudbinski, što ne može da se zaobiđe, nešto što je neko tinjalo je u njemu, znači kao potencijalnom ubici ili samoubici, to je sad eskalira. Tako da, ono što je zajedničko ovde, i evo kad pogledamo Jabukova, zdešavanje je bilo 27.7.2007. Pogledajte kod tog dana, 979. Znači, moralo je da se desi 2 sedmice. Znači, tom čoveku je jednostavno, tom Nikoli Radosavljeviću, koji je pobio 9 ljudi u Jabukovcu, njemu je došlo pomračenje uma, devetka odradila na njegovu istinu sedmicu ili ti sudbinu i odradio je to. Mediji pišu svašta i nagađaju, buni ih možda u ovom, zato što je u ovoj šestici, u godini šestice, je to obavljeno. Međutim, Vuk Borilović ima rodni kod 328 četvorka. Četvorka je drugi broj karme. Znači, čovek karme odrađuje nešto. Kad? Na dan koji je 386, vrlo sličan njegovom rodnom kodu ili datumu rođenja. Šta nam to ukazuje? Osmica, on je taj dan dešavanja je osmica na osmicu. Predstavlja bolest. Znači, osmice na šesticu su uvek bolesti. Znači, unutrašnje, psihološke, fiziološke. Znači, nema tu prostora magiji. To ima nešto što datira možda traume iz detinjstva, traume tokom odrastanja, nešto što se desi u jednom momentu kvrc. Jer pogledajte, on svoju dvojku ili ti svoju porodicu izmiče. On je njih poslao na more. Kao da nije mogao sebe da oseti u kom momentu će da pukne. A osjećao je to pucanje, da se bliži. I on je izmakao, znači evakuisao svoju porodicu i kaže, ubio sam i svoju i tvoju porodicu kada se obraća onom čoveku, jer je on znao da je završio sa svojom porodicom, ali gle, njemu ipak tu radi razum. Znači on evakuiše svoju ženu i decu i onda kreće taj masakar. On je bio u ubeđenju raznom. Četvorka, kada utripuje nešto, to ne možete da izbacite nikako. I ne možete da mu proterate to iz svesti. Jako su tvrdoglavi, prepametni su. Ali su i žrtve psihosomatskih oboljenja. Masovno. I to se desilo, eto, tog dana, 12.8. u ovoj godini šestice. Opet, ono što sam vam rekla. Tek će biti pucanja. Krenulo je sa sedmicom.
Mnogo pucanja će biti u osmici, jer će ludaci prohodati ulicama u devetom mesecu. Tu bi trebalo da se narod malo pripazi. Tu bi trebali da se sklanjate ako vidite negde pačenike, mučenike, ludake, da vam traže bilo šta. Pomamiće se ti koji imaju unutra eto, te psihološke probleme, a vi ne znate da li je on 9-6 u kodu, pa će mu pući nešto iz prošlosti da odradi i baš na vama da pukne. Ili je 9-4, kad kaže unutrašnji glas, sad je vreme za osvetu, njegovu, neku ličnu, porodičnu, prenosivu. Vi ne znate. To se desilo kod ovoga Vuka. Ali kod njega je baš onako psihoze, to je jedan kvrc od nakupljenih znači, stvari koje njega žuljaju jednostavno. Sve ga je nerviralo. Znate, kad neko pukne psihički, onda mrzi ovog što mu duguje za kiriju, onda mrzi ovoga što mu je tad i tad možda dobacio to i to, ovog mrzi zato što mu nije pozajmio tad i tad neko meso iz zamrzivača, trebalo mu je, ovog mrzi zato što mu je šutnuo dete ili mu je šutnuo loptu i to se desilo kod Vuka. Samo pljas, pljas, crna minuta i krenuo čovjek. Ljubiša je inače, njegov rodni kod je 549, a devetka. Devetka u poznaku četvorka. Četvorka se naslanja na devetku, karma na karmu. Nasleđe. Šta se dešava? Ivanča se dešava na dan 9-4-6. Znači, 13 ljudi poubijano, 9-6 u kodu. M9-4, M9-4-6. Dan smrti. To je moralo tada se desi i nije moglo da se zaobiđe. Jer je tu iz njega to što je on devetka i što ima karma. Došao je inače da završi misiju iz prošlog života, pa se na to još nalepilo sve i svašta u ovom životu. On nije bio lepak, isto na magijsko, on nije bio lepak, u smislu da se lepe vrađbine na njega, nego je on, čim je obavio taj masakr na dan 9.4.2013. to je 9.4.6. dan, karma i karmički zapis ili karmičko negativno nasleđe iz prošlosti, nešto što se dešavalo njegovima i nešto što su njegovi oštećeni, neko pokoljenje, ali njegovi oštećeni, on naplaćuje dugove. Shvataš? Znači, nije on žrtva porodičnog nasilja pa kao pretvorio se u masovnog ubicu. Ne, on je taj Robin Hood koji nešto naplaćuje u ime stradanja svoje prošlosti. On je taj dan bio Robin Hood ispravljanja nekih i naplate starih dugova gde je uništena njegova porodica, da li sa mamine ili tatine strane, mi to ne znamo, karmički ti zapisi su do devetog kolena. A njemu je baš karmički zapis i to na porodično stradanje, zato je on napravio porodično stradanje. Neko od njegove, prethodno, možda drugo, treće, četvrto, peto koleno, je poubijano. Da li u prošlom ratu, da li u pretprošlom ratu i tako dalje, ali je satrto. Što se kaže, ubijeno ono do poslednjeg. On je uzao ulogu, jer pazite, taj dan pogledajte je 964, a pečat tog dana je kec. Znači, posle toga je početak. Znači, sad smo na ravne časti 50-50. Shvatate? Izmireni svi računi. On je samo naplatio dug što je neko uprljao krv u prethodnoj nekoj generaciji. Znači, to je bilo zato i toliko ljudi. Pogledajte, stalo je baš na 13-ici. Ukratko, rodni kod je pravo izvorno računanje numerološko, ali izvorno vašeg datuma rođenja, datum mesec godina. Znači, recimo, Vuk Borilović je rođen 21.11.88. Znači, njegov rodni kod je 3, 2, 8, kada se saberu, znači, brojevi, kada se sve to svede... Koje brojeve sabirate? Sabiremo, evo, 21. to je trojka. Kada se svede na jedan broj, to je trojka. 11. na jedan broj, to je dvojka. 1988. Znači, da skratimo, keci 1900, to je jedinica. Znači, 1 i 9 daju keca. I 88. to je 16. Kad se skrati, to je sedmica. 1 i 7 su 8. Nalazimo se u najtežoj godini. Godina šestice. Godina smrti. Godina izbijanja na površinu i na one najcrnije tačke, one magijske. Karma radi završno pročišćenje svega što je protivzakonito, sve što je na prevaru, sve što je na foru, sve što je na falsifikat, sve što je na bilo koji način prevare gde može neko da zaplače ili da strada. Radite sa njima, budite obazrivi,
I čuvajte se, ljudi koji imaju 9-6 u rodnom kodu, može i 9-4, zato što su oni ti koji uzimaju po njihovom ubeđenju karmu ili ti taj mač pravde i istine uzimaju u svoje ruke. Tako da njih trebate da se pripazite, jer svi, evo pogledajte i sad ova dešavanja, svi imaju te ili četvorke ili devetke, devetke šestice. Ovde kod prethodnih masovnih ubica i datuma ubistava je dominiralo upravo to, 9-6.